14. je oktobar, svetski dan Prokupca. Mi se nalazimo na mestu gde je nekada prolazila stara pruga koja je vozila grožje do vinarije na Oplencu. Ovde vinograde podigla porodica Tomković iz Banje. Tanja je jedna od retkih vinogradarki uopšte u Srbiji, retka i ovde u Šumadiji. Pa Tanja, reci nam, vinogradarstvo, ljubav, posao, hobi, obaveza. Sve pomalo. Kada si se udala ovde u Banju, porodica Tomković je i tada imala vinograde, a priča je da su se vinogradi vremenom krčili, međutim vi ste se okrenuli vinogradarstvu, ti i tvoj suprug, naravno deca su se takođe uključila. Na kolikoj je površini? Trenutno imamo 4 hektara i na proleće planiramo još hektar i po u sklopu ove parcele. Koje sorte? Chardonnay, Cabernet, Prokupac naravno, Hamburg, Shiraz, Muskat ruža, to su najzastupljenije sorte. Kakva je bila ova godina u vinogradarstvu? Jedan deo godine je sušen, onda bilo je dosta sunčanih dana. Koliko je sve to odgovaralo grožđu? Pa šta da kažem, puno je bilo posla i mnogo je trebalo da se oko zaštite vinove loze i bilo je mnogo što se tiče sredstava, mislim, i samih preparata. Mi smo ove godine išli sa skupim sredstvima, što se može videti da je bio dobar rod, kvalitet, kvantitet, šećeri su bili odlični, što možemo da se pohvalimo. Shiraz je, na primjer, imao negde oko 24 šećer, sve u stvari bukvalno preko 20 šećeri su bili ove godine. Sada je već pri kraju berbao, nešto je ostalo Cabernet i Hamburg da se obere i to je to, već je kraj. Kada je berba počela u vinogradu, mnogi kažu da je ove godine malo kasnila, kako je bilo u vašem vinogradu? Pa, mi smo već krenuli, ima mesec dana, etapno, pošto smo imali mušterija dosta i onda po poručbini tako smo brali, ali sve u svemu je bilo ok. Mi smo zadovoljni. Danas dan Prokupca, eto, od nekada ružice koja se industrijski pravila do kvalitetnog vina od Prokupca, prošlo je puno vremena, puno godina. Kakva vina daje Prokupac? Pa odlična. Mi smo imali priliku da probamo. Da, odlično, još ako malo odleži u bariku, to je to. U suštini, evo i sada završavamo Prokupac. Beremo i nadamo se da će biti i ove godine odlično. Mislim, sigurno ne. Inače, koja vina vi pravite? Jedan deo grožđa naravno ide u prodaju ljudima koji se takođe bave vinarstvom. Pa mi mahom ostavljamo Chardonnay, Tamjaniku, što se tiče belih. Imamo jedan deo i Morave, ali će Shiraza, Cabernet, Prokupca, mušterije znaju naša vina kako je i nadamo se da će i ove godine pazariti. Je li ostalo nešto zaliha od prošle godine? Slabo. Da se pohvalimo, slabo. Ostalo je nešto malo u burićima, mislim, barik, ali to već odležava godinu dana i to treba da flaširamo, ali to je baš malo. Mesto na kome se vinogradi nalaze, evo i provetreno, nagib koji savršeno odgovara vinogradu. Pa ove godine smo dosta i radili što se tiče zaštiti korova, tako da možemo reći da smo bili dobre sluge vinogradu, a sada vinu vidjet ćemo kakvi ćemo gospodari biti. Žena u vinogradarstvu, koliko je zahtevno? Mnogo, baš mnogo. Znači prisutnost bukvalno svaki dan, pogotovo kada već vinograd kreće da cveta, onda baš treba da si prisutan, da pratiš zbog bolesti, baš treba da si prisutan. Dan u kome se proslavlja Prokupac kao jedna od najpoznatijih autohtonih srpskih sorti grožđa, provodimo u vinogradu porodice Tomković u Banji. Sa nama je Mijomir Đorđević, predsjednik Udruženja Srce Šumadije. Recite nam, po čemu je Prokupac značajan? Prokupac kamenčarka, kako zovemo mi u ovom delu Šumadije, znači nešto, eto, jedna sorta koja je iznela vinogradarstvo Srbije svojevremeno, mislim. Hvala Bogu da se opet ona vraća u vinograde, da se ponovo sadi. Znači, kamenčarka, smederevka,
župljanka, kasnije tamnjanika, to su te sorte bile, dinjka, ne zaboravim, ona je savršena, koje isto imaju ovom vinogradu ovde. Tako da, ovaj dan je, drago mi što ste se vi setili, Jasmina, ja sam juče pošteno malo bio zaboravio za to, i treba da se obeleži svakako, pošto već sad ćemo u novembru, ima je dan Merloa, to obeležavamo, naravno vinogradari koji to imaju u vinogradima. Evo Boba ovde ima prokupca, ima ih već na nekoliko vinograda ovde u našem okruženju. To ozbiljne količine, tako da ćemo to u buduće nastaviti i obeležavati u slavu tog prokupca, jer stvarno zaslužuje to. Prokupac ne daje teška vina, postoje dva načina pristupa, ili čisto vino od prokupca ili možda neki kupaž? Pa čisto sada vinogradari, vinari ovoga sada savremenog doba to rade čisto. Sad trenutno Boža Aleksandrović kao naša najveća vinari u ovom okruženju radi ga čistog. Dok naši ljudi, mislim na naše manje vinogradare, oni rade ga u kupažama. On je idealan za kupaže. On sam po sebi daje lagana crvena vina, znači crvena, lakog tela, softana, meka, vrlo prihvatljiva, vrlo primjenljiva našoj trpezi na kraju. Pričamo o slavskoj ili nekoj bilo kakvoj trpezi, gde su pitanje neka slavlja. I on je tu već za keberne ili nešto drugo, treba još i raz, mora nešto da bude jača neka hrana, neka divlja, šadok. Naš prokupac, on je primjenljiv i u spiletima, recimo. Kakav je kvalitet prokupca ovde u Kotonkovića? S obzirom da je bila godina kišovita, on letnji period, ovaj jesen koji je bila ispred nas, septembar, ozbiljno je popravio situaciju, tako da je sasvim solidna kvaliteta, znači biće jedno sasvim solidno vino što se tiče prokupca. I da li vino i kada vino iz ove berbe možemo očekivati u vašem restoranu? Prokupac jako brzo, da kažem, stiže. On može da se pije i mlad. Što ja kažem, već za Svetog Nikolu bit će na trpezi. Ja to uvek krećemo tu negde sa Svetim Nikolom, naravno Nova godina, a već za Božić on je iha u toku pijenja. Znači, može da očekujemo oko Svetog Nikole da probamo ovo sve danas što beremo.